Uložite ga, nije problem. Taj amandman nam je prošao, znači, malo pre. Tu smo i stavili, a kao što ste videli u tom obrazloženju našeg amandmana, ako već pričamo o njemu, znači, suvišno je ta napomena, s obzirom da nijednim propisom nije utvrđeno definisana obaveza rodne neutralnosti izraza koji se upotrebljavaju propisima. I tim pre što je odredbom člana 43 jedinstvenih metodoloških pravila za izradu propisa propisana upotreba roda, pa se shodno sadržini istog izrazi u propisu upotrebljavaju u muškom rodu, osim ako priroda stvari ne zahteva drugačije. Ovo što ste vi uradili, znači pazite, ovo su jedinstvena metodološka pravila za izradu propisa. A vi ste ovde u ovim članom zakona izvršili jedan prodor radikalno-feminističkog pristupa i utvrđivanja nekakve gender ideologije koja vidim da je sada moderna i koja na velika vrata pokušava da prodre u Srbiju i čiji ste vi glasnogovornik, što stvarno nema nikakvog smisla. Ja se sećam, ja sam gledao na televizijske prenose svoje vremeno dok je sadašnji predsednik parlamenta bila opozicioni poslanik i tada su, ja mislim, iz Demokratske stranke prvi uvodili te takozvane te prodore, te gender ideologije i radikalnog feminizma i vi ste, gospođo predsednice, tada se suprotstavljali govoreći da vi niste narodna poslanica, nego gospođe narodni poslanik. To je evo danas eskaliralo da nešto što postoji kao praksa desetinama godina, evo može i kolega Martinović iz grupe SNS-a da kaže, znači da je prirodno da se izrazi i upotrebljavaju u muškom rodu i da se odnosi na muški i na ženski rod, da vi sada menjate dajući im nekako značenje, zato što je to traži od vas poverenik za rodnu ravnopravnost, je zaista neverovatno i smešno.